Si pogledala kamera radi, radi. Snima. Snima, ne? Così. Trist. Двадесет. Пятнадцать. Десять. Пять. Четыре. Три. Два. Один. Крени. 150. Шодер узко. Левый 350. Понавлям, шодер узко. Левый 350. Десни 100, идемо темпо. Лјеви 2 склиско, 150. Пази рупа, дуги, десни 2. Пази рупа, десни, дуги, дуги, 100. Пази јако узко, лјеви 2 кратки, 50. Десни хард, 50. Кратки лјеви 1.50, десни 2 кратки 100, лјеви 2.80, лјеви 2 склиско, узко, понављам, лјеви 2 склиско, узко, скок равно 20, скок равно 30, скок лјеви 1.30, лјеви 2 широко, у десни 2, брзи склиско. Пази, лјеви 2.30, лјеви 3, узко. Десни 2, дуги. Не олази, десни 3, плюс 50. Лјеви 3, плюс асфальт. Колко имамо? Не олази, десни хард, склиско, узко. 200. Не олази, шодер извана, лјеви 3 плюс, лјеви 2 спори узко, у десни 2 спори узко, 100, лјеви 2 узко, 50, извана широко, лјеви хард 80. Олази лјеви хард узко. Шодер десни 2 спори. Олако скок, шодер десни 3, дуги. У лјеви 2.50. Не олази узко, лјеви 3. Склиски дуги. 30. Десни 2 спори склиско. Десни 2 спори склиско. 30, не олази, десни 3, плюс 30, не олази, десни 2, спори. Ах, курице. Јаки скок равно 50, не олази, лјеви 2, спори, отвара се, узко. 50. Шодер ова, лјеви. Лјеви 2, брзи. Лјеви 2, брзи. Не пази полако, десни 1, кратки у шодер, лјеви 2, спори, 50. Лјеви 2.30, пази извана, десни хард 50. Десни 2 спори, широко 100.